Luna Đugani i Marko Miljković vezu su započeli u realitiju, a kasnije su svoju ljubav krunisali brakom. Nedavno su dobili ćerku Miju, a da žive u idiličnom braku dokaz su i svakodnevna iznenađenja koje Marko sprema svojoj supruzi. Đugani je naime otkrila da je jutros poštar zazvonio na vrata i da je ostala bez teksta kada je videla iznenađenje od svog dragog. Probudih se ja, uobičajeno zvoni kurir na interfonu, ja rekoh neki paket za reklamu, kada ono ruže, i eto ga početak dana, moj muž, napisala je Luna. Međutim, to nije sve, Miljković je, osim za suprugu, kutiju ruža kupio za svoju ćerku Miju. Marko je ovim gestom oduševio mnoge.